gledate jutarnji program. Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Izgleda kao da je za dva dana sve ozelenelo. Mada ima još ponekih krošnji koje su bez lišća, a moglo bi da se kaže da se april prikazuje u svim bojama. Naravno, to bi moglo da se kaže i kada je prolećno vežbanje u pitanju. Ostala je samo jedna nedelja do Beogradskog maratona. Vikend za nama obeležili su neki budući šampioni koji su postavili novi rekord u trci oko Solana u Beogradskom zoo vrtu. Verovatno u ovim trenucima ima i rekreativaca koji dan počinju trčanjem. I to su česte slike proleća, a mi smo za sliku jutra odobrali ove kadrove malih trkača, Anđelije koja je pobedila u finalu i Tadije koji je ostvario novi rekord staze tokom kvalifikacija na dečijem Beogradskom maratonu. A ovo jutro počinjemo u Sanju i Radovana. Dakle, idemo slikom u Beograd i Valjevo. Zbog radova u Paštrovićevoj ulici posle dve nedelje ponovo su izmenjene neke linije javnog prevoza. Kako izgledaju te izmene, Sanja? Dobro jutro. Dobro jutro, tako je. Pre nepune dve nedelje ovde su bile veliki radovi. Znate kolika je voda bila i blato u Paštrovićevoj ulici. Od jutra ponovo vanredni radovi u Paštrovićevoj ulici i čak devet linije javnog gradskog prevoza izmenjeno je od ovoga jutra, tako da autobusi sa oznakama 23, 37, 51, 52, 53, autobuske linije sa oznakom 58, 85, 87 i 88 u smeru ka gradu. Ne skreću u Kirovljevu ulicu, već nastavljaju Požeškom preko petlje Hipodrom. Ono kada su radovi u pitanju, da treba da kažemo da su završeni i radovi u Nemanjenoj ulici, tako da tramvajski saobraćaj ponovo funkcioniše ovoga jutra i u Takvskoj ulici ponovo saobraćaja trolebuska linija broj 40, koja je juče tokom dana bila zamenjena autobuskom linijom zbog postavljanja krana u istoj ovoj ulici. A ono što je jako neobično, što smo mi videli ovoga jutra, to je da na sred puta stoje ova kolica za prodavnicu i to bez šale može biti jako opasno i nezgodno kada se nađu ovde na sred Radničke ulice. Zato smo mi ova kolica pomerili ovde u stranu. Ne znamo odakle su se našla ovde na ulici, ali svakako treba biti obazriv ovoga jutra. Ako ste u saobraćaju, vozite pažljivo, a uslovi su, reklo bi se, idealni za vožnju. Suvi kolovoz i lepa, fina temperatura, tako da nam ostaje samo da uživamo u današnjem danu. Dušice! Hvala, Sanja, za ovaj početak. Kako počinje jutro u Valjevu? Radovane, dobro jutro. Dobro jutro, dušice. Sa prvim lepim prolećnim danima u Valjevu se lakše diše. Grad više nije među najzagađenijim u Evropi. U prilog zdravijem i čistijem Valjevu je i inicijativa sa ovdašnjeg sajma privrede Spreg.